Dobrodošli u emisiju Presek. U narednih sat vremena presjećit ćemo različite aktualno društveno-političke teme i u ovoj prvoj emisiji, ove nove emisije, moj sagovornik bit će Milan Antonijević, direktor Jukoma. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Milane, sa vama ću u narednih sat vremena da razgovaram na nekoliko različitih tema, ali ono što želim na početku ove emisije da objasnimo jeste jedan termin koji je postao vrlo popularan poslednjih godina, rekao bih, a u pitanju je izazivanje panike. Taj termin koji se koristi čini mi se da baš nije jasan niti među dobrim poznavaocima prava, niti među građanima kojima pravo baš i nije bliska tematika. Pa o čemu se zapravo radi? Izazivanje panike i nereda je krivično delo koje postoji u našem krivičnom zakoniku. Ono određuje da ljudi koji putem javnih medija ili neki drugi način prenose lažne informacije ili na neki saopštavaju javnosti, da mogu biti krivično gonjeni, naravno pod uslovom da to te tvrdnje njihove izazovu teže nemire, neku paniku i uznemirenje javnosti. Znači, to su sve elementi. Znači, s jedne strane postoji radnja, sa druge strane postoji posledica koja mora biti jasno postignuta, a to je da je panika izazvana i da građani na taj način reaguju. Ono što je ovde možda dobro napomenuti, to je da je ovo krivično delo veoma retko upotrebljavano. Upotrebljavano je 2014. godine prilikom poplava, nakon poplava, kada su oni koji su preko nekih socijalnih medija postavljali određene informacije, bili gonjeni i takođe bili u pritvoru duži niz dana i nekako se pokazalo da ovo krivično delo, nažalost, se na jedan pogrešan način upotrebljava i da svi oni koji zaista mogu svojim tvrdnjama izazvati paniku nisu gonjeni, nego su to nasumično odabrani građani koje tužilaštvo na ovaj način stavlja i u pritvora i kasnije vodi postupak. O tome, dakle, danas moramo da razgovaramo. Dakle, izazivanje panike, ja sam se prvi put kao novinar susreo sa tim terminom upravo za vreme poplava. Jeste. I u toj vanrednoj situaciji u kakvoj je bila cela država, bilo je nemoguće kontrolisati, odnosno bilo je nemoguće doći do proverenih informacija. Da. I sada tu su bile uključene brojne poznate ličnosti, odnosno, neću kažem poznate ličnosti, nego ljudi koji su uticajni na društvenim mrežama, koji su informacije dobijali od nekih drugih ljudi. Jeste. I te su informacije, hajde recimo, bez mogućnosti provere postavljali na svoje profile na društvenim mrežama. Može li tužilaštvo da napravi razliku između tako postavljenih informacija i namerno postavljenih informacija da bi te informacije izazvale panike? Naravno, tužilaštvo mora voditi računa. Napominjem da za ovo krivično delo nije potrebna namera, to je da ne morate vi biti svesni toga da ćete izazvati paniku, nego sama posledica onoga što vi radite mora direktno biti panika koja je izazvana kod građana. U slučaju poplava o kojima govorite, tužilaštvo, nažalost, nije reagovalo u svim slučajevima. Jedan slučaj u kome smo mi savjetovali, dečka koji ima 18 godina, kome je kuća bila poplavljena u tom trenutku, protiv njega je pokrenut postupak zato što je na Facebook profilu Kurira ostavio komentar gde je naveo da ima više od 300 ljudi koji su stradali, nažalost, i da je zbog toga bio krivično gonjen. Znači, to nije mogla biti nikakva panika izazvana. S druge strane, i nadležne su dužine daju jasne i tačne informacije. U tom trenutku zaista se nije mnogo informacija delilo sa javnošću, te stoga je javnost sa nekako pravom bila zabrinuta i za bezbednost i za broj onih koji su stradali, imovinu i sve ono što se dešavalo tokom poplava. Naravno da u tim trenucima kada se dese vanredne okolnosti pod kakvim smo bili, naravno da su sve informacije od presudnog, naravno mislim na proverene informacije, na precizne informacije, da se one mogu biti od presudnog značaja, ali se ostalo je nejasno do kraja šta se dogodilo sa tim ljudima koji su od strane tužilaštva procesuirani, a bilo ih je i kroz novine su se pojavljivale što poznate ličnosti koje su procesuirane, što ljudi koji su bez ikakvih javnih funkcija. Dakle, da li imaš informaciju šta se desilo zapravo? Ovog dečka za koga sam pomenuo, koji ima 18 godina, sportski trener, on je nažalost imao advokata po službenoj dužnosti koji je savjetovao njemu da prizna krivicu, te stoga je on osuđen na 10 meseci zatvora, 2 godine uslovno. Znači, ovde zaista imamo postupak koji je okončan osudom, znači nekome je u dosije upisano da je bio osuđivano lice.
Drugi momak koji se obratio Jukomu, mi smo njega zastupali i osim jednog izlaska na glavnu raspravu, mi više nikada nismo dobili poziv od strane suda da se pojavimo i da negde dokazujemo to da nema njegove krivice, te stoga verujemo da je tužilaštvo, a i sud odlučio da se ovaj postupak završi zastarevanjem, znači nemaju nekako hrabrost da u postupku donesu odluku da nema krivice. Veoma čudna situacija, moram priznati. Kako to možemo s obzirom da je imamo 2014. dva slučaja. Ja? Da, zavisno od toga kakva je, očigledno kakva je odbrana i koliko argumenata vi želite da upotrebite. Najlakši je put priznati krivicu i onda završiti taj postupak. Verujem da nekome ko se nalazi, znači ko ima 18 godina, ko bude u pritvoru 8 dana, zaista kao jedan dobar izlaz izgleda da prizna krivicu i da bude osuđen. Međutim, ako razmišljate o nekom mladom životu, zaista nije dobro početi ga sa krivičnom osudom, pa u ovako veoma čudnim okolnostima kao što je tada bilo tokom poplava. Jasno. Poslednji slučaj koji smo imali, dakle, kada smo opet u medijima mogli da pročitamo u vezi sa širenjem tih neproverenih informacija, odnosno, kako ih sad već nazivaju, lažnim vestima ili širenjem panike. Jasne. Poslednji put bili smo u prilici da čitamo o navodnom metanu u vodi u Beogradu. Da. I opet se povela ta priča u vezi sa tim širenje panike. Opet smo čuli da je, mislim, da je 8 osoba završilo u policiji na ispitivanju. E sad, te ja pitam kao građanin ove zemlje, šta ukoliko ja sumnjam? Dakle, da li je moje pravo da ja iznesem sumnju u nešto, da nešto što je trebalo da mi bude obezbeđeno kao 100% kvalitetno ili da uživam u nekakvoj slobodi i sad ja sumnjam da je meni nekakvo pravo time ugroženo ili da ne pijem kvalitetnu vodu ili da ne dišem kvalitetan vazduh, sad možda banalizujem previše, ali šta ako ja kao običan građanin sumnjam i iznesem svoju sumnju? Naše tumačenje je da se ovde radi o slobodi izražavanja, da vi zaista imate pravo, ukoliko vam država ne da dovoljno informacija o određenoj situaciji, da sa zabrinutošću to pitanje postavite. U ovom slučaju konkretnom, svako ko je završio, čini mi se, osnovnu školu, može znati da metan nije gas koji može, znači on je nije tečni gas, iz toga taj proces je nemoguće, znači da se metan ulije u vodu, to je jedna stvar, a sa druge strane postoji obaveza države da dovoljno informacija i ono što smo i u ovom slučaju koristili, to je da naravno takve informacije pojavile su se i u dnevnim novinama, pojavile su se u nekim portalima. Ako vi nekoliko dana nakon toga ponovite tako nešto na profilu koji imate na Facebooku, u slučaju koji advokati Jukoma zastupaju, to se radi o nekom dečku koji ima 300 pratilaca, znači ne može zaista izazvati paniku i veoma je čudan način kako su se baš ta lica odabrala da se protiv njih vodi postupak. I tu negdje zasnivamo odbranu, znači nema posledice. Građani zaista nisu uznemireni pisanjem konkretno tih ljudi koji su privedeni, već se zaista radi o nekome koje je iz nekih centara verovatno započeo takvu vest i igrao na kartu lakomislenosti s jedne strane, nedovoljno poznavanja hemije i nekih drugih samih nauka, jeste, procesa i svega onoga što bi, nažalost, građani trebalo nekako znaju kad završe. Sve vreme te slušam i znam da si advokat sa impozantnim renomeom i sve vreme koristiš izraz čudan. U nekoliko navrata koristiš kad je pravosuđe u pitanju čudan. Čudan je način na koji su odabrani ti ljudi, čudno je kako se sve to dešavalo, čudno je kako je sud doneo u dva gotovo identična primera različite presude. Kad će takve stvari da prestanu da budu čudne u ovoj zemlji? Pa možda se vratimo na neke druge procese, a to je sama reforma pravosuđa, govorimo o ujednačavanju sudske prakse, govorimo o tome da vi zaista u identičnim slučajima morate dobiti veoma slične presude, znači možda mogu se razlikovati u nekoj visini kazne, ali neznatno, ali ako imate potpuno dijametralno suprotne odluke, nekada čak i istih sudova, onda vam to govori o tome da Srbija mora da prođe taj proces reforme, da bi građani zaista sa izvesnošću znali kada sednu pred sudiju, šta mogu da očekuju i da onda znate da li se upuštate u neki sudski postupak, da li je takvih slučajeva ranije bilo, pa vi onda zaista s pravom možete ukazati na to i govoriti, znači da sud mora negde usaglasiti svoju praksu i da je to jedan proces koji je u toku. Srbija se obavezala da zaista
prođe kroz te reformske procese u pravosuđu, da izmeni ustav, da nekako damo snagu i sudijama i tužiocima, da ne budu na ovakav način vođeni, čini mi se, političkim izjavama. Ono što nismo napomenuli u ovim slučajevima, to je da su u oba slučaje 2014. i danas tim postupcima tužilaštva prethodile izjave najviših državnih zvaničnika o tome da se moraju strogo kazniti oni koji izazivaju paniku. To negde smo shvatili kao zaista direktan pritisak na tužilaštvo i na sud, i to smo i ukazali samim državnim zvaničnicima u našim obraćanjima. Znači, vi zaista kao neko ko vodi izvršnu vlast morate se uzdržati od toga da pozivate tužilaštvo da vodi određene postupke, da navodite određena lica koja su izvršila krivična dela, već da to zaista ostavite tužilaštvu koje... Može li građani, recimo, ove zemlje da sad, rukovodeći se ovim što si rekao, ako se najviši državni organi ove zemlje konstantno pozivaju na tužilaštvo u trenucima kada to njima možda najviše odgovara i pozivaju tužilaštvo da reaguje, možemo li mi da pretpostavimo da ukoliko državni organi kažu na, recimo, televiziji ili u radijskim programima ili u štampanim medijima, ako kažu da ne očekuju da bi tužilaštvo nečim trebalo da se bavi, da onda očekujemo da se tužilaštvo ti ne bavi? Pa očigledno da je tako. Znači, vi imate jednu situaciju u kojoj se poziva tužilaštvo od strane izvršne vlasti da pokreće postupke, gde onda vidimo zaista i posledice takvih poziva. Sa druge strane, u onim slučajima gde nema dovoljne pažnje, nekako se tužilaštvo usteže da pokrene postupke, iako ima elemenata krivičnog dela. Govorimo i o oblasti korupcije, gde Srbija mora dati određene rezultate. Mislim da to svi građani jasno vide, da se mora promeniti ta situacija, da vi znate da kada na bilo kom nivou, da li na nekom najnižem nivou, ta korupcija mora biti sprečavana krivičnim postupcima, ali i na najvišem nivou, i to su neke naše obaveze. Mislim da to nije obaveza samo pred Evropskom unijom, nego i pred svim građanima, da znate kada izvršite krivično delo, da ćete biti gonjeni, snositi posledice, i da ta izvesnost kažnjavanja bude ono što je prisutno u Srbiji. Godinama se kod nas u Srbiji nije dovoljno govorilo o tome, a recimo vezalo se nekako za taj put Srbije ka Evropskoj uniji kada govorimo o pravosuđu, a to je da se zapravo, čini mi se, dugo godina su se teze zamenjivale, pa se onda govorilo o tome da je potrebna reforma pravosuđa u Srbiji kako mi ušli u Evropsku uniju. Ne, naprotiv, reforma pravosuđa je potrebna za građane ove zemlje. Da, i to su građani nekako jasno i rekli. Vi kada pogledate koji je procenat građana za reformske procese uopšte u Srbiji, to je negde, čini mi se, 75 kao 80%. Kada pogledate broj građana koji su za Evropsku uniju, to je negde jedva polovina, 50% građana je zaista u potpunosti opredeljena za Evropsku uniju, jedan manji procenat je protiv, dok imate 30% koji su neopredeljeni. Znači, mnogo veći broj građana zaista zahteva reforme, vidi da su one neophodne kako bi, evo, ovde u ovom slučaju i unapredili pravosuđe, da znate kako izgleda taj postupak pred sudom i da zaista dođemo do te pravde koja ne treba samo da bude upisana u zakone, već i da bude vidljiva u sudnici. Jasno. Čitao sam poslednjih dana, odnosno poslednjih meseci, u hrvatskoj štampi se takođe dosta govori o reformi pravosuđa, i dalje je u Hrvatskoj to aktualna tema, kao i u ostalom kod nas. Mi smo, čini mi se, tek na početku tog užasno teškog puta, za koji se nadam će biti uspešan na kraju, ali sam upoređivao te sudske procese u Hrvatskoj kada se, recimo, konkretno desi, uzmimo primer nasilje u porodici, dakle, brzina procesuiranja, brzina rada. Za mene je to bilo vrlo interesantno da pogledam, jer sve je u odnosu na Srbiju brže. I nekako mi se čini da, zapravo hoćete pitam, da li si se možda susreo, da li još u nekoj zemlji u okruženju postoji, recimo, pravosuđe u kojem je normalno da sudski proces traje više od 7, 8, 9 godina? Pa ne, nekako je to posledica nemara, čini mi se, u Srbiji u proteklim decenijama, i te neke pretpostavke nevinosti koje nije postojala, velike politizacije samog pravosuđa. Zemlje u regionu takođe imaju u stvari veliki broj postupaka koji nije adekvatno završen, znači postupci bezrazložno dugo traju.
ali u tom delu se čak i vide pomaci u Srbiji, znači ubrzanje postupaka je nešto što je vidljivo, znači neki opšti trend, znači vi sada nemate, retko u kom postupku imate zakazivanje na po, ne znam, godinu dana, što ste ranije imali, znači to su ročišta ili glavni pretresi koji se održavaju na mesec ili na dva meseca, što je neka dinamika koja je očekivana, ali više govorimo o tim politički osetljivim slučajevima gde sudovi zaista moraju imati snagu da donose određene presude, tužilaštva, da zaista pokreću postupke kada vide da ima dovoljno elemenata za izvršenje krivičnog dela i da to nekako bude odlika našeg pravosuđa. Da se vratimo za trenutak na taj čuveni metan u vodi, pa ni gradski čelnici nisu pokazali neko zavidno znanje u vezi sa hemijom i biologijom. Da li je bilo dovoljno da Vesić ode na izvorište i da popije tu čašu vode? Je li to nekakav garant da je ta voda Ne, nikako, mislim da to je nekako više jedan PR koji je tada učinjen. Više zaista morate učiniti da javnost bude umirena i da se pojasni od strane stručnjaka na koji način da do tog trovanja nije došlo. Ono što je tu veoma problematično, to je što veliki broj građana dobio SMS poruke, verujem da su i vaši gledalci takve stvari dobijali, od najrazličitijih brojeva gde je skretana pažnja na taj isti metan. I to se sve nekako iz tog SMS-a preselilo na društvene mreže, kasnije u medije i onda imamo ove slučaje u kojima se pokreću krivične postupci. Tako da na samim gradskim čelnicima i onima koji se bave javnim zdravljem je da pojasne koje su opasnosti, da li takve opasnosti ima ili nema i da onda tim proaktivnim pristupom izbegnemo to da moramo voditi krivične postupke protiv svojih građana, zaista ih nasumično birati i da ne upotrebim ponovo reč čudno, da se takvi postupci više ne vide u našem pravosuđu. Meni je potpuno legitimno da ti upotrebljavaš reč čudno, zato što i nama se, dakle, običnim građanima, ne volim tu sintagmu obični građani, ali moram da je upotrebim kad je pravo u pitanju, odnosno mi koji se ne razumemo dovoljno pravo i tražimo pomoć vas, advokata, i sve dok govorite da je nešto čudno, ima nade da to čudno može da se promeni u nešto dobro, odnosno da postoji neko ko će konstantno da apeluje na te, po znacima navoda, čudne stvari koje zapravo nisu dobre u srpskom pravosuđu, kako bi se to ispravilo na korist drugih građana. Tako da ta reč čudno možda i nije kad je srpsko pravosuđe u pitanju. Da, mi se ovde takođe trudimo da ostanemo ipak i nepristrasni, znači da vodimo taj postupak kao jedan slučaj u kome zaista očekujemo najviše standarde i od tužilaštva i od sudova. Međutim, u nekim situacijama kao organizacija koja se bavi ljudskim pravima, dolazimo do tog zida i postavlja se opravdano pitanje da li je krivično delo izazivanja panike, ukoliko je zaista upotrebljavano samo u ovim političkim nekako osetljivim pitanjima, da li je ono neophodno, jer ne postiže nikakvu svrhu. Vi zaista ovde vodite određene postupke protiv najšeg sloja građana, ne zaista oni koji su prvi započeli ceo taj niz, ukoliko se radi o nekoj organizovanoj akciji, može biti čak i da neka fabrika vode to radi, ne bi li povećala svoju proizvodnju, znači zaista svakakve mogućnosti tu postoje i građani su dužni s jedne strane da ostanu bezbedni, da znaju informacije o tome, kakvu vodu piju, kakav vazduh udišu, ukoliko to ste i pomenuli malo pre, ali i da zaista budu, da njihova sloboda izražavanja bude na najvećem mogućem nivou. Da ostane netaknuta, da, praktično. To je još jedan podatak koji je onako veoma nas zabrinuo, to je da smo od pravosuđa, znači, dobili savet da bi bilo dobro da on prizna krivicu, da je šteta da sedi u pritvoru ni kriv ni dužan. Znači, ako je zaista taj drugi deo rečenice tačan, ako on nije ni kriv ni dužan, ne vidim nijedan razlog zašto mu se ne ukine pritvor, zašto se uopšte postupak vodi. Tako da tu nekako dolazimo zaista u kontradiktornosti koje s pravom možemo nazvati čudnim. Tebi je to apsolutno kao pravniku, kao advokatu, kao direktoru Komiteta pravnika za ljudska prava, jasna ti je poruka. A sad zamisli kada laicima poput mene kažeš tu informaciju koja je ti stigla kao savet. Dakle, greota je da neko kriv i dužan sedi u pritvoru. Kakvu smo poruku poslali našim građanima? Da je i to moguće? Da, poslali smo tako jednu poruku da je moguće da bez krivične odgovornosti, bez tih elemenata krivičnog dela,
protiv nekoga bude, za primjer, pokrenut postupak, to su nekako... Da li je pod kontekst, bolje ti je onda ćuti? To, da, sa druge strane, naravno da se umanjuje ta sloboda izražavanja. Ovo je vreme kada vi zaista treba da građane podstičete, da razmišljaju o određenim procesima, da svoje mišljenje javno iznose i na socijalnim medijima, i da samo u ekstremnim slučajevima, kada imate nečije ugrožavanje, kada imate neka krivična dela koja se vrše, bilo da su to pretnje ili neke druge stvari, da onda reagujete, a ne da zaista zatvarate socijalne medije i da smanjujete mogućnost građanima da na taj način polemišu sa određenim pitanjima i da ih onda pravim informacijama kao država vodite, kao gradske vlasti da ih vodite i da onda zaista možete napraviti jedno zdravo društvo. Ti i ja smo se ranije sretali u emisiji koja se bavila pregledom dnevno-političkih događaja za proteklu sedmicu, za sedmicu za nama. Sad možemo da idemo malo i šire, pa evo, pred početak možda ovog drugog segmenta da te pitam, da li postoji neki događaj, recimo za poslednjih mesec dana, koji te onako posebno neprijatno iznenadio? Pa ne bih istakao ništa previše neprijatno, mislim da je ovo dovoljno, ovo o čemu smo pričali, da ne odemo previše u neke negativne misli sa našim gledaocima, ali možda istaći samu odluku Venecijanske komisije o Ustavu, koja je izrađena prošlog petka i koja će ovih dana sigurno biti dobiti adekvatnu pažnju javnosti, da vidimo kako je tekao taj proces izrade amandmana na Ustav koje se konkretno baš odnose na pravosuđe i koliko postoji sposobnost da se ono reformiše, da ojačamo institucije koje se bave nezavisnošću pravosuđa i možda je to taj događaj koji bi trebalo da obeleži jun mesec i da onda iz tog te početne pozicije krenemo dalje u pisanje ovih amandmana. Ali isto tako ti je jasno koliko godina unazad mi slušamo tu priču u vezi sa reformom pravosuđa. Mm-hmm. Isto tako ti je jasno koliko samodnevno građana tebi kuca na vrata kancelarije i traži pomoć, što zbog odugovlačenja, što zbog nefer suđenja, što zbog tih paralelnih, rekao bih, situacija i tako dalje i tako dalje. Dakle, šta je ono što mi sad možemo da kažemo građanima, što te inicijative za promenama mogu da donesu? Ako govorite o građanima koji zaista nemaju adekvatnu podršku, kada žele da pristupe pravdi, postupak koji je ovde neophodan, to da se donese zakon o besplatnoj pravnoj pomoći, mislim da je to dobro i u ovakvoj emisiji skrenuti pažnju na to da je Srbija obećala svojim građanima u Ustavu iz 2006. godine da će im omogućiti pravo na besplatnu pravnu pomoć. Evo, 12 godina nakon toga mi još uvek nismo u stanju da donesemo taj zakon i da omogućimo... Da, to je zaista mogućnost da građani dobiju adekvatnu podršku advokata koji će dobiti neku naknadu za svoj rad i da onda se njima pruži kvalitetna usluga, besplatna pravna usluga ukoliko ispunjavaju određene uslove. Ovde se radi zaista o najugroženijim građanima, onima koji dobijaju socijalnu pomoć ili neki drugi vid državne podrške, znači nalaze se u takvoj situaciji da zaista ne mogu sebi priuštiti podršku advokata i država tu mora da se nađe na usluzi i da svakome omogući da bilo u krivičnom ili u parničnom postupku pokrene ili vodi određeni postupak i da dobije kvalitetnu uslugu advokata i da na taj način se zaista ta odredba Ustava prepiše i u ono što vi vidite u praksi. I evo sa 12 godina kasnije, 2006. Ustavom je to predviđeno, 12 godina kasnije toga nema. Očigledno nema... Šta možemo da očekujemo? Mi s jedne strane moramo da apelujemo i na građane, ne znam koliko oni znaju da imaju prava na besplatnu pravnu pomoć, znači kada govorimo o najugroženim kategorijama stanovništva, da se država obavezala, da bi izjednačila one koji imaju mogućnost da angažuju advokata i one koji tu mogućnost zaista sa svojim primanjima ne mogu da ostvare, da njihova prava budu jednako zaštićena pred sudom i da onda treba nekako i državi poslati jasnu poruku da postoji veliki broj građana koji bi
imaju pravo na besplatnu pravnu pomoć i koji to zahtevaju, tako da je poznavanje svojih prava taj prvi korak i u ovoj, ali i u nekim drugim oblastima. Treba je pažljivo čitati taj ustav, on se sada menja u oblasti pravosuđa, ali ako govorimo o ljudskim pravima, to je zaista jedna dugačka lista onoga što vi kao građani imate pravo, od slobode izražavanja o kojoj smo govorili u prvom delu emisije do nekih drugih prava, i sve to vi zaista direktno možete tražiti od onih koji vode državu, bilo na lokalu ili na centralnom nivou, da vam ta prava omoguće. Interesantna tema sa tobom za razgovor, takođe je ono način na koji mediji izveštavaju poslednjih godina. Mediji su polarizovani, to je svima jasno. Postoje oni neutralni koji drže samo da me ne dira, samo da ne budem taknut, samo da sve bude u redu, samo da ne talasam i tako dalje. Imamo te, dakle, ekstremno polarizovane medije, pro et contra, dakle, za i protiv. I preterivanja su i u jednom i u drugom slučaju strašna po građane u tom smislu. Kako to komentariš? Navodit ćemo posle konkretne primjere. Ako građani ostanu uskraćeni za pravu informaciju, ukoliko ne mogu da naročito od javnog servisa dobiju informacije koje zaslužuju i koje u krajnjoj liniji plaćate, da budete pravovremeno informisani o svim dešavanjima u zemlji, da je to onda zaista medijske slobode ne mogu biti okarakterisane kao zaštićene. Vi ste napomenuli da postoji jedna i druga polarizovana strana. Ja ne bih baš rekao da bilo kakva kritika ili negde analiza situacije koja je negativna treba da se tretira kao nešto što je destruktivno. Naprotiv, vi imate pravo postavljati određena pitanja, postaviti pitanje zaista i nezavisnosti pravosuđa, nekih rada svakog od državnih organa, i to se zaista čini u interesu svih građana, da ti organi izvrše svoju funkciju, da postanu možda efikasniji i da služe za primjer kao institucije koje su se nekako probudile i građani opružaju svoje usluge. Ali vidiš, odlazeći ranije na konferenciji za novinare i slušajući sad ovo što moje kolege prolaze, ne mogu da te ne zamolim da prokomentarišemo sledeće. Često se dogodi kada novinar postavi pitanje, da li predsjedniku, premijerke, ili uglavnom se to dešava kada se pitanje postavi predsjedniku Republike, on vrlo spontano kreće da izvrće stvari, da govori vrlo odbranbeno, sad pokušavam da biram reči, ali vrlo često smo u prilici, gotovo na svakodnevno kada drži konferenciju za novinare, pa ga novinari pitaju nešto u vezi sa nekim slučajem koji se dogodio, da poziva na svoju porodicu, sve to svodi na nekakav lični nivo i tako dalje. I moram da ti prenesem utiske svojih kolega, da se većina njih koja postavi pitanje nakon njegovog odgovora osjeća vrlo ugroženo. To se zaista mora postaviti kao jedno od osnovnih pitanja slobode novinara. Ako vi, baš tim državnim organima, s druge strane imate međunarodne institucije koje se bave i slobodom medija, OEBS i Savjet Evrope, takođe Evropska unija koja ta pitanja prati. Ministarstvo kulture, nažalost, spava po pitanju medija. Pa i zakon kod spava. Čini mi se, ono spava višegodišnjim snom. Mislim da se tu negde i slažemo, ali to su sve institucije od kojih vi morate tražiti odgovore. Da, samo da kažem, Zagorka Dolovac je javni tužilac. Da, javni tužilac u ovoj Republike Srbije. Treba apelovati da svaki od onih novinara koji konkretno budu ugroženi, kasnije da takvo ugrožavanje prijavljuju i da onda očekujete državnih organa da reaguju. Znači, nekako postaviti stvari na svoje mesto, to je neka početna premisa. U ovom trenutku se izrađuje i medijska strategija koja neka pitanja bi trebalo da reši. Tražili smo da se ta prva radna grupa koja je formirana, da se sa tim radom stane, zato što je zaista bila kompromitovana. To je učinjeno, tako da evo, to je možda neki pozitivan pomak da se vratimo na tu početnu poziciju i da se zaista od početka sa medijskim udruženjima koja su reprezentativna sedne za sto i da oni zaista raspravljaju o toj strategiji kako će izgledati mediji za nekoliko godina, koliko tu ima pritisaka i ukoliko bilo koji od novinara nakon postavljenog pitanja trpi određene pritiske ili u redakciji ili u okruženju ili neki drugi način od strane političara, da takve stvari moraju da se prijavljuju i svako od njih se mora ohrabriti da radi svoj posao i da
ponovo takva pitanja postavlja. Ako svi budu postavljali pitanja, bojim se da ne možete baš voditi i pritiskati baš sve novinare. Jasne. Tako da je to i poziv struci da Veoma bude solidarna i da zarad neke budućnosti i svojih građana promene ponašanja. U trenutku kada imate tu tabloidizaciju medija, veoma je teško o takvim pitanjima raspravljati. Pominjali smo ovo izazivanje panike. Podsjetiću vas samo na koliko naslovnih strana se nalazi poziv, to jest upozorenje da će u Srbiji izbiti rat, to se nalazi u nekoliko tabloida, mislim da je Informer. Da će predsjednika ubiti, sad možemo i da podsjetimo. Da, ali baš konkretno za izazivanje, to je za rat, to je nešto na što se na dnevnoj bazi nalaze naslovne strane. Da CIA sprema udar na Srbiju, da treba da se pripazimo i tako da. I kada napravite poređenje osjećaja građana da li je rat nešto što je izgledno ili ne, vidi se zaista pomak. Znači, efekti takvih pisanja i naslovnih strana se vide, što se može vratiti na ovo krivično delo izazivanje panike, ako vi kao jedan medij koji je uticajan, čitan, svakog dana sistematski najavljujete rat, i to se onda vidi kod populacije, onda mislim da tužilaštvo u takvim situacijama s pravom može reagovati, a ne da pokušava neke građane koji na svojim malim profilima pišu o određenim stvarima da na takav način. Vidiš šta je interesantno, kada govorimo o pravosuđu, kada govorimo o izazivanju panike, kada govorimo o svim tim stvarima koje su bitne za svakog građanina i građanku u ovoj državi. Interesantno je recimo da su pohapšeni ljudi koji imaju 300-400 pratilaca, odvedeni su u pritvor zato što su izazivali paniku, zato što su rekli da postoji metan. U Beogradskoj vodi je da recimo ni jedan taj stručnjak iz Beogradskog vodovoda nije izašao i objasnio da zapravo metan kao takav ne može da se nađe u vodi. Ono što je meni interesantno u ovom trenutku i što moram da te pitam, kada imaš tu priču s jedne strane, ne možeš da se ne setiš poznate starlete koja javno na nacionalnoj televiziji kaže kako je ona, odnosno njoj su kupili diplomu jednog privatnog fakulteta, samo zato što se tom nekome učinilo da ona brzo kuca na kompjuteru. To su, parafrazirao sam sada njene reči. I sad ti imaš priznanje, dakle, na nacionalnoj televiziji da je ona kupila tu svoju diplomu, da je ona poseduje, da je ona ima. I nema reakcije nikakve, niti javnog tužioca, niti ikoga iz države ko će da kaže, pa čekajte, imali smo upravo priznanje da je jedna institucija izdala dokument koji apsolutno nije validan, dakle nešto je tu lažirano, da li je to fakultet ili koje tako dalje. Dakle, urušavanje institucija u jednom trenutku, i sad mi ovde govorimo o ljudima koji su pohapšeni zato što su posumnjali, rekli, sa sve 300-400, ja sam proverio, ta devojka ima zaista veliki broj pratilaca na svojim društvenim mrežama i vrlo je kritica. Poruke koje se tako šalju je da je nekažljivost nešto što je poželjno, znači vi ovde zaista navodite u medijima da ste izvršili određeno krivično delo ili da je neko, imate tu saizvršioce, one koji su takvu diplomu izdali, vi ste nekome očigledno platili da uradi nešto što je protivpravno, i tu ima više elemenata krivičnog dela. To znam ja kao laik, ali kako sad ja kao građanin ove zemlje da verujem u institucije i da verujem u to da će se nešto, nekakvi pomaci se dešavaju, s jedne strane imaš tu osobu koja je javno priznala da je lažirala diplomu, institucija ćuti. S druge strane imaš predstavnike izvršne vlasti koji u odgovorima na bilo koje pitanje reaguju vrlo impulsivno, drsko, nipodaštavaju te kao novinara, kao biće, kao osobu. I imaš kao eto najavu kao možda će to biti bolje. Pa, ne zvuči mi ubedljivo, iskreno. Ne znam kako da ubedimo vaše građane, naše građane, u stvari, vaše gledalce, da je svakak podneta krivična prijava nešto što je dobro. Znači, vi ako imate neke navode koje ukazuju na krivično delo, zaista podnesete krivičnu prijavu. Mi smo to radili i krajem 90. godina, neke od tih stvari su otvorene tek nakon 5. oktobra, ali su zaista dobile sudski epilog, tako da treba verovati u sistem, verovati u postojanje institucija, a u svakoj od tih institucija zaista ima kvalitetnih ljudi, tako da u ovom trenutku možda oni nisu došli do izražaja, ali sigurno mogu da
da takve postupke negde pokrenu. Ako postoji jasan pritisak javnosti i na političare, i oni menjaju svoje ponašanje, tako da ga usklađuju stvari sa istraživanjem javnog mnjenja. Ako to pokaže da zaista želite da se borite, ako vi govorite o kupovini diploma ili nekim drugim postupcima, onda ćete imati i reakciju i tužilaštva i svih ostalih, ako se ta pažnja nekako i medijska, a i svaka druga usmeri ka tome. Da li građani... Tako da mi, evo, kao organizacija se ukazujemo na takva neka pitanja, ukazujemo na različite pojave, u nekima imamo više uspeha, u nekima dođemo i do Evropskog suda za ljudska prava, i onda na kraju tim putem u stvari naterate državu da neka stvari učini. Ovde konkretno govorimo i o nestalim bebama kao jednom pitanju koje mora da se razreši, gde zaista Savet Evrope uporno insistira i Srbija će možda trpeti veoma teške posledice zbog toga ukoliko ne izvrši presudu Evropskog suda za ljudska prava. Kada govorimo o tom slučaju, ali u nekoj od narednih emisija ćemo govoriti detaljnije u vezi sa tim, moram da ti priznam, kada sam istraživao tu temu, zaista ne mogu da se setim da li je jedan medij preneo ono što je Savet Evrope rekao u vezi sa tim slučajem nestalih beba u Srbiji. Ta informacija se doslovce krije kao zmija noge što krije, jel? Bilo je rasprava, tako da ako govorite o tom postupku, samom sudskom postupku pred Evropskim sudom, on je nekako poznat javnosti i mislim da naši građani znaju da je presuda izrađena i da Srbija ima određene obaveze, međutim nisu upoznati sa svim detaljima i sa onim što je učinjeno, možda su to previše neki detalji koji ne mogu da interesuju u velikoj meri građane, ali jesu, da imamo, nažalost, i u sredine, na sreću imamo gosta u studiju, koji je bio veoma miran skoro sat vremena, tako da to je možda taj nivo pažnje koji možemo očekivati, ali su ovo zaista pitanja kada govorimo o nezavisnosti pravosuđa, kada govorimo o podeli vlasti, osnovna pitanja koja svakog dana moramo postavljati. To su negde, osnov za njih jeste u samom ustavu i u tome što zarad negde boljitka moramo sve te odredbe sprovoditi. Prošli smo kroz različite slučaje, mislim da je to dobro, da na konkretnim predmetima govorimo o tome kako treba unaprediti prakse i sudsku praksu i ponašanje državnih organa. Uspeha ima ljudi koji zaista iz institucije žele da pomognu i podrže, tako da ovo bih više negde nazvao pozitivnom emisijom nego nekako emisijom koja kritikuje stvarnost. Pa jeste negde to zaista bio cilj. Dakle, ne mogu i ne želim da ocrnim kompletno sve, jer ne mislim da je sve crno, kao što ne mislim da je sve belo, odnosno dobro. Ali isto tako moramo da se ogradimo i da kažemo da u svakoj ovoj stvari koje smo pomenuli ima i zloupotreba. Dakle, uvek treba proveriti obe strane i vrlo voditi računa o tome šta i kako se govori. Posebno danas kada su vrlo intenzivna ta prepucavanja između pozicije i opozicije, to je tak. I kada ne znaš zapravo ko ispred tvojeg govori. Voleo bih takođe da se samo malo još dotaknemo nečega što je među nama novinarima vrlo popularna tema i to je, recimo, to mi uopšte nije jasno, to ću nekim svojim kolegama da postavim pitanje, dokle ćemo samo da se iznenađujemo? U smislu da smo poslednjih 4 do 5 godina intenzivno imali na tabloidima naslovne strane nad kojima smo se užasavali. Mi smo se kao novinari zgražavali na tim naslovnim stranama, pitali smo se kako neko može tako nešto da objavi. Negde smo se potajno nadali da bi to moglo da bude sankcionisano, ali onda je, nažalost, u jednom trenutku samo eskaliralo. Zanemarimo činjenicu da sam novinar, uzmimo samo činjenicu da sam građanin. Da li ja kao građanin ove zemlje mogu da podnesem, recimo, tužbu protiv tabloida? Pa kada pogledate, kada odete u neke od sudova koji se bave ovim medijskim postupcima, vidjet ćete da je veliki broj tabloida pod takvim tužbama, znači one se pokreću, najčešće ih pokreću oni koji imaju mogućnost, to smo i pričali negde tokom emisije, da ako imate mogućnost da angažujete advokata, da pokrene tužbu ukoliko ste direktno povređeni pisanjem tabloida, da ćete tako nešto i uraditi, ali šire, kada gledate građane, oni nemaju negde mogućnost da se i pojave pred sudom i da ove postupke
uspešno vode. Ovde pre govorimo o nekim o širenju, znači nekih, ukoliko govorimo... Govorimo o širenju mržnje i govorimo o etičkim standardima, jeste, koji za njih apsolutno ne važe. Da, mislim, nažalost ne važe, iako jeste, nisu članovi novinskih udruženja koja garantuju, ali imate zakon, govor mržnje nešto je u potpunosti zabranjeno, takođe poverenica kao institucija nezavisna koja se bavi pitanjima, ovim pitanjima može... Pa nisam primetio da gospođa Paunović išta uradila po tom pitanju kada je širenje mržnje u pitanju. Mislim, mogu recimo za dva slučaja. Na Brankicu Jankovića. Da, pardon, na Brankicu Jankovića. Ovde ima spremnosti. Znači, ako su se građani obraćali, mogli su dobiti odgovor. Veoma često nemate veliki broj onih koji veruju u institucije, tako da taj krug je nekako prekinut time što vi ne verujete u institucije, pa mi se onda ne obraćate i onda naravno da nemate reakciju. Mnogi od ovih institucija ne pregledaju sami štampu ili neke druge medije gde bi videli određena kršenja, što donekle može ih donekle opravdati, ali ne u potpunosti, ali mislim da je svaki od tih slučajeva mora da se završi pred sudom i da se onda, ili institucijom poverenika, da se prijavi i da onda očekujemo s pravom taj epilog. Pomenuo se Ministarstvo kulture, njihova reakcija u brojnim slučajevima mora biti jasna i određena, nje nažalost nema. Mi smo postavljali pitanja i samom ministarstvu da li su pokretali određene postupke. Odgovor koji smo dobili je da je nula postupaka pokrenuto, tako da, iako imaju zakonsku obavezu da to čine, tako da su to zaista pokazatelji toga da se sada od ministarstva s pravom možemo tražiti da reaguje u određenim slučajevima, da se ne može kriti za toga da zakon im ne daje tu mogućnost, naprotiv, oni su dužni da se bave stanjem u medijima. Pa, evo, pozdravit ću kolege iz Blica, koji su pokrenuli priču u vezi sa bahatim rektorom iz Kragujevca. I čini mi se da do trenutka dok Blic nije počeo o tome intenzivno da izveštava, tek je onda nakon toga usledila reakcija ministra. Jeste. Tako da negde mediji zaista mogu da pokrenu tu celu lavinu. Da. Naravno, ovde ne govorimo o Ministarstvu kulture, govorimo o drugom ministarstvu, ali svejedno opet je poruka da je moguće, da. Sada može se to negde, kada postoji barem delić političke volje, onda se to lakše tako pitanje uradi, ali sami mediji koji su ta pitanja pokrenuli zaista su došli do toga da se utvrdi neka odgovornost i da neko snosi posledice za ono što je činio. Veoma je veliki broj nekih materijalnih dokaza, snimaka, određenih kršenja prava i na svako od tih je, znači, mora postojati određeni sudski epilog i mogućnost da dokažete vaše tvrdnje ili da se odbranite ukoliko one nisu tačne. JUKOM sarađuje sa brojnim međunarodnim organizacijama i upravo iz tih međunarodnih organizacija poslednjih dve godine stižu informacije da Srbija ozbiljno mora da uradi i da da svoj maksimum kada je u pitanju sloboda medija. Da. Pre par dana razgovaram sa nekim svojim kolegama i onda smo tako pravili nekakve paralele. Bojim se da je kritičkog mišljenja sve manje, a kada ti, pošto jesi u prilici da sarađuješ sa tim međunarodnim organizacijama i kada komuniciraš sa tim ljudima, kako oni definišu slobodu medija? Kako bi mi kao mediji zapravo u Srbiji trebalo da funkcionišemo, a ne funkcionišemo? Šta se podrazumeva? Nikako da dođem do te definicije u praktičnom smislu, teorijskom znam, ali u praktičnom smislu šta zapravo znači sloboda medija? Sloboda medija je veoma, veoma širok pojam, tako da neke pojave koje nama lično smetaju i ne odgovaraju onom vrednostnom sistemu koji imamo, potpadaju takođe pod slobodu medija. Veoma je mali procenat onih vesti za koje vi zaista možete pokretati određene postupke i svrstati ih u nešto što je protivpravno, ali morate imati jasne mehanizme, naročito kao država, govorimo o javnom servisu koji nema nikako luksuz da informacije koje plasira ne budu tačne ili da ne budu potpune ili da određene informacije skriva od javnosti, tako da je tu najveći deo odgovornosti na onim medijima koje država direktno kontroliše, bilo time što se radi o javnom servisu ili što se radi o nekim medijima koji su delimično u vlasništvu države ili gde ona ima određenu uređivačku politiku. Sa druge strane, oni mediji koji
koji prenose lažne vesti moraju biti sankcionisane na druge načine, bilo kroz drugačiju poresku politiku ili zaista kampanjom, državnom kampanjom protiv takvih medija uopšte, znači ne konkretnih redakcija, nego da se građani obrazuju, da vi u zemlji u okruženju, vi zaista u najranijem dobu imate obuku dece i u predškolskom i kasnije u osnovnoškolskom uzrastu da prepoznaju vesti, kako izgledaju, da pravilno čitaju ne samo naslove i da na taj način napravite mnogo manji prostor za one koji šire lažne vesti ili za one koji zaista zloupotrebljavaju lakomislenost građana, bilo kroz te naslove koji su bombastični i da onda na taj način... A kako ti ljudi iz tih međunarodnih, pošto nisam sa njima komunicirao, nažalost, kako ti ljudi iz tih međunarodnih organizacija, kada se sretnu sa vama na različitim seminarima po Evropi, kako oni gledaju na Srbiju u tom medijskom smislu? Jel ti kažu, jao, jadni vi, na šta ste spali, teško vama... Mislim, dobro, nisu takve teške reči, ali mi ovde govorimo i kada predstavljate stanje u Srbiji, govorite o nekim egzaktnim pokazateljima, određenim trendovima, istraživanjima, znači sa konkretnim podacima se zaista pokazuje da li ima napretka ili ne. To najviše interesuje međunarodne institucije koje prate stanje u medijima, interesuje ih takođe i napadi na novinare, i na vaše kolege, naravno, i koliko oni mogu... Na ubistva koja nisu rasvetljena. Da, i na koliko tu oni mogu uticati na to da se istina otkrije. Mi smo nedavno imali još jedan slučaj, videli ste nestanak novinara koji je donekle poljuljao, čini mi se, znači zloupotrebio tu pažnju javnosti i možda otežao nekim kolegama vašim koje u budućnosti će imati neke probleme da na njih ukažu. Ali mislim da je na svima nama da vratimo pažnju na zaista one prave probleme. Ipak možda pre 20 godina skoro su pojedini novinari izgubili život, a suđenje još uvek traju i to su veoma loše poruke. Neću te pustiti iz studija da odeš dok ovo ne razjasnimo. Dakle, stigle su preporuke, Srbija mora biti zemlja slobodnih medija da bi Srbija nastavila dalje svoj demokratski razvoj ili put. I sedi predsjednik, preko puta njega sedi predstavnica OEBS-a. Kraj. Jedan sastanak koji je, gde su predstavljena mišljenja, mi mislimo da Srbija nije zemlja u kojoj postoji sloboda medija, on kaže ne, apsolutno postoji sloboda medija, mediji niko ne pritiska, to je sve fantastično, bajno, ona je otišla na jednu stranu, ona je otišla na drugu stranu, nekoliko meseci, možda se sad čini da banalizujem, ali nije banalizovanje iz prostog razloga što trudim se da predstavim perspektivu građanina i građanke ove zemlje koji takve sastanke prate. Bio neko, došao, nešto rekao i otišao. Na kraju se sve dobro. Jer nakon tih sastanaka nema nikakvih reakcija. Ne postoji neko dublje razumevanje sastanka, ne postoji analiza onoga što je rečeno i konkretnih koraka šta bi moralo da se uradi da bi se desio nekakav pomak. Dakle, mislim da jesu sastanci dobri, ali sve ono što dolazi iza njih, odnosno ono što ne dolazi, a može biti ključno, nama fali. Mnoge od tih stvari nisu vidljive. Srbija je jedna integrisana zemlja, vi zaista zavisite od svih nekih međunarodnih dešavanja i svaka od ovih poruka ne samo da bude jednom poslata, već zaista se vide posledice nekog napretka ili ne u nekim drugim pitanjima. Mi ovde govorimo zaista i o međunarodnoj pomoći našoj zemlji, u nekim drugim procesima, usklađivanja i direktne pomoći i podrške Srbiji koje se upućuju iz Evropske unije, ako je ona uslovljena slobodom medija, onda mislim da ta poruka mora jasno da se kaže, ona je rečena, kao što ste vi rekli, ali mora i da se dobro shvati koje će biti posledice ako vi ne uskladite te medijske politike sa onim što je najviši standard i nekako motivisati građane da takav standard i traže. Mi smo zemlja koja je nekako u toj tranziciji predugo i već je zamor tu, ali
sa pravom očekujemo i napredak, jer druge zemlje su kroz taj proces prošle mnogo brže i mnogo bezbolnije, nisu imali toliko unutrašnjih nekih trvenja i obstrukcija i zaista odgovor treba tražiti u Srbiji, a ne negde drugde. I evo za kraj ovog našeg razgovora, da li je tebi kao advokatu jasno šta se desilo sa novinarom iz Bene Crkve? Očekujem takođe, ako govorimo o tim nekim obavezama državnih organa, da izveste javnost šta je zaista istina u ovom slučaju, koliko je... Oprostiš da te prekidam, da li ti se čini da je poslednjih dana opet ta priča nekako misteriozno zaćutala? Ona je bila upotrebljena u jednom trenutku, skrenula je pažnju javnosti na, sa nekih drugih pitanja i mislim da je to tačan odgovor. A epilog, ukoliko ona ne bude, to pitanje treba stalno postavljati. Mislim da je to nešto što, na čemu ćemo mi insistirati sigurno kao organizacija koja prati medijske slobode. Verujem da će i druge kolege medijske udruženja insistirati na tome da se sazna puna istina. Ako ima osnova za vođenje krivičnog postupka protiv onoga koje je objavio da je nestao, tako nešto mora da se desi, baš zarad te pravne sigurnosti i izvesnosti kažnjavanja ukoliko ima krivičnog dela. Hvala ti mnogo što si bilo. Hvala vama i mislim da nam je i treći gost u studiju. Mnogo je pomogao. Moj pas, ovaj bio dovoljno miran. Čak sat vremena. Ne samo da je bio miran, bio je izuzetna podrška. Hvala vam. Hvala vama, vidimo se za nekoliko dana.